My gang will get you. Nemate Lili Hippie, nemate zvezdu padalicu. Nemate klavijature i nemate pojačalo. Nemate dugme za play i nemate smile na Facebooku. Nemate srce i nemate krila. Nemate dušu i nemate radiokasetofon. Nemate trg slobode i nemate oblake. Nemate grom i nemate konjanika. Nemate slušalici i nemate MP3. Vama je potpuno neophodan. Petkom u 18 časova. Repriza ponedeljak u 20:00. Hidrogenski. Jukebox. This place is everything. Come on, I show you. Dobroveče, dobroveče. Ovo je peti, opet jubilarni hidrogenski jukebox. Ja sam Johnny, pored mene je Gorki, javi se Gorki. Ja sam Gorki, dobro dan. E, idemo odmah, ovako smo krenuli malo nekonvencionalno, idemo dalje. Idemo odmah, ispovesti i za početak Nick Cave. Ipak samo da čujemo još malo, jer ovo je predivna melodija. Ovo će biti emisija puna rock'n'roll ispovesti, koncerti iz hitne pomoći i u narednih sati nešto pričat ćemo koliko košta jedan običan zagaljaj i šta ste sve spremni da uradite da neko sluša, da neko čuje vašu pesmu, da neko čuje vaš otkucaj. I da neko čuje vašu ispovest. To. Znači, rock'n'roll ispovesti i koncerti iz hitne pomoći narednih sati 15-20 minuta. Krećemo Nick Cave, The Singer, prva rock and roll ispovest večeras. Idemo. As I walk these narrow streets, where a million passing feet of truck before me, guitar in my hand, suddenly I realize nobody knows me. Where yesterday the multitude screamed and cried my name out for a song, today the street
after song after song. All the truths I tried to tell you were as distant to you as the moon. Born 200 years too late and 200 years too soon. I'm a child of this age, locked into the pages of your book. And when I am but dust and clay, and other children stop to take a look, will they marvel at the miracles I did perform and the heights I did aspire? Or will they tear out the pages of the book to light a fire? With a rain on my face, there is no place where I belong. Did you forget this fucking singer so soon? And did you forget my song? Johnny, dok mi pljusak šamara lice i dok tražim svoj topli dom, kako je mogla tako brzo da zaboravi svog omiljenog prokletog pesnika i svoju omiljenu prokletu pesmu. Ispovest broj 2, Dan Auerbach Black Keys. Pazi ovo. Prvo ispovest. Ajde. Pazi. Dok hodam uskim ulicama kojim je milion prašnjavih stopala prošlo pre mene, dok pratim belu strelicu napred, nema nikog ispred i iza mene, sa gitarom u rukama odjednom sam shvatio da me niko ne poznaje. Sa gitarom u rukama odjednom sam shvatio da me niko ne jebeno poznaje. To je njegova reč. A sinoć je euforična rulja vrištala i dozivala moje ime da im otpevam bar još jednu pesmu. A danas su ulice prazne i prazne i svi su se razbežali svojim toplim domovima.
prošao sam pored hiljada i hiljada kuća, ali nisam pronašao ni jednu koji pripadam. Jedino što sam umeo da ih pružim je stih za stihom i strofa za strofom. I sve istine koje sam pokušao da ih poklonim bile su nedostižne za nju kao mesec. Osjećam se da sam rođen 200 godina prekasno i 200 godina prerano. Ja sam dete ovog vremena zaključeno između korica njene knjige i kada budem samo skulptura od prašine i gline i kada se sva deca ovog sveta budu zaustavljala da pogledaju u mene, da li će se diviti čudima koje sam izvodio i visinama koje sam težio ili će pocepati stranice njene knjige da potpale vatru ispod mene. Čovječ. Yeah. Šta misliš, jel bi mogao da umreš da imaš takvu stvar? Ono, imaš takvu stvar, na stolu ti je, napisao si je znojem i krvlju, i da li možeš da umreš posle toga? E, znaš koliko trebaš buđevih poslova da odradiš pre nego što dođeš do svog rifa na gitari koji u 15, 20, 25 godina niko ne čuje, u garaži koji ne postoji? E, znaš koliko trebaš loših žena i lošeg duvana i loših restorana da probaš dok ne pronađeš onaj dim što ti gori, brate? Da li misliš da loše žene i loši poslovi izbaci iz tebe ono najbolje? Johnny Cash je ovo napisao. Znaš ti koliko je on lutao, čoveče? Ja mislim da je lutao preko 20 godina. Preko 20 godina u onom američkom kapitalizmu posle Drugog svetskog rata, čoveče. Znači, on je bežao od prečica, on je od slepe do slepe ulice. To su čoveče bile najbolje godine za poeziju. 50-te, 60-te, 70-te, gitara u ruci, drum i ćao. I ideš. Ideš, bro. Nemaš vode, nemaš vode, nemaš stopala, nemaš za hleb, nemaš ništa. Znači imaš samo jedan kajš koji je za gitaru, a ne za farmerice. Gitara i Timothy Leary i neka šupa da se u njoj sakriješ od hipika. A? Šta su sve ljudi u stanju da urade i koliko su daleko ljudi u stanju da odu da bi čuli njihovu pesmu? Pesma jednako ispovest, pesma jednako testament, pesma jednako plamen, bodež, bodljikava žica. Koliko daleko bi išao i koliko treba daleko dođeš da preskočiš tu svoju bodljikavu i da kažu, čoveče, ovaj čovek, ovo je, ne znam šta je, ali on, šta misliš? E, ja sam išao peške do Pirota. Dok si stigao? Jesi stigao do, dok? Stigao sam i onda sam stopirao posle. Do prve kafane. do prve hipi komune na Ajde, Pirotu je, do Pirot. Ko je prva kafana kad kreneš iz Niša ka Pirotu? Jo, jesi tu računa Svrljig? Ne ideš ka Svrljigu, ka Pirotu. Znači, prva izlaziš na Sićevo. Pa imaš, do, nije Mali vikend prva. Kad imaš, budeš upoznao sve prljave kafane na putu od Niša do Pirota. Kako se zove ona ogromna sa kamionima, ali nisu kamionđije? Jesu kamionđije. Ne, ali nisu oni iz Svrljiga. Nisu oni, to su drugi, da. Se baš zove kamionđije. Da. Ogromna ona, znači imaš tipa 20 šlepera uvek ima ispred. Ima onaj djevrek i jare na ražnju. E, pazi ovo. Šta su sve? Znači eto ti, ja sam stigao do Pirota. Do Pirota? Mislim da je za ono. I, ko je fora sa tim stopiranjem? Pazi, 2013. Naša zemlja, mislim, ja ne znam ovde neke slučajeve da je neko baš doživeo, znaš, da su neki ljudi, ne daj Bože, nestali ili to već. Ja, znaš šta ja mislim? Više mislim ono Amerika, Australija, da su ljudi doživljavali ono baš bre. Ja mislim da to nema ovde tu draž, zato što kod nas nema onih serijskih killera koji ubijaju autostopere. Misliš da ne, ako nema serijskih killera, nema ni autostopera? Pa znaš, onda nije izazov, čoveče. Onda kao šta? Kao svako može da stopira i da stigne gde god. Ajde, stopira i vrate u Americi, u onoj preriji, u onim nepreglednim gde su Indijanci do pre 200 godina, čoveče. Ma ni tu i tako dalje, znaš? Ja sam znao devojku koja je iz Poljski, koja je išla na exit stopom. 48 sati joj je trebalo od negde sever Poljske do Novog Sada. Stopom. Dve devojke. Znaš koliko je lakše kad si žensko da stopiraš, samo dve, da biš prst. Ali ej, 48 sati stopom, to je 48 hrabro. Sati svadba. Hrabro, čoveče. Ej, znaš. Hrabro i ono, ima, takvih riva treba što više da bude, znaš.
da ja se usudi da krene autostopom da bi čula svoj omiljeni bend ili čak možda joj nije bio omiljeni bend na Exitu, što je još bolje. Da odeš autostopom... I to je upao se spavalo u kampu 7 dana. Dva dana spavanja po kamionima i prikolicama i gde god već i posle spavanja u onim šatorima gde nema spavanja. E to je muza, čoveče. I ko zna, ej, ali nisam pitao kako se vratilo u Poljsku. Ko pa zna isto, kako se vratilo? Čoveče, a ne, šta? Pa dobro. Možda su i Keva i Ćale poslali pare za avionsku kartu. Dva dana u kamionima, 7 dana u šumi, čoveče, kakvih to 9 dana. Pazi ovako, šta je neko spreman sve da uradi? Pazi, tip koji je opljačkao banku iz Ezanja, samo da bi neko čuo muke njegovog rock'n'roll benda. Pa je se to. Ajde. To si sve spreman da uradiš, čoveče. Ne treba ti novac, samo ti treba... E, znači, odeš, uzmeš lovu, baciš je negde i sakriješ je negde i eto te onako u milici, spavanje, noćenje sa doručkom i kad ti pitaš što si to uradio i ti samo kažeš slušajte ovu melodiju i kreneš da sviraš. I odležiš tu jedno 4, 5, 6 meseci jer ti je prvi prekršaj. Rock and roll za pandure. Prvi prekršaj i ovi kažu, ovaj tip nije normalan, čekaj, čekaj, šta došli si ovaj da snimiš album u zatvoru? Upravo. Odlično, odlično. Pazi, koja ideja? Nemam, nema niko da me sasluša, nemam lovu za album. Pljačkam banku, novac, čak možda i ne uzmem. Ostavim negde, dam nekom beskućniku, dođem u zatvor i kažem, evo zašto sam pljačkao. I odsviraš. Koliko treba da ležim ovde, pa je za početak 6 meseci, posle uslovno 2-3 godine. I eto ti sviraš danima onim zatvornicima. Onim zatvornicima najviše treba dobra muzika, onim ljudima iz ćelije. Da, da, da. Kakva ideja za prvi album? Sviđa moja ideja za prvi album. Kako očajni, dekintirani ljudi da snime prvi album? Mislim, ja stvarno ne bih volao da neko pljačka banku ili poštu. Ali, nađite načina da nekako završite u zatvoru bar na 2-3 meseca. Bar na mesec dana. E, ima još jedan odličan način. Ja mislim da je to... Ovo je fenomenalno. Izdrži tih mesec, 2-3, posle si, kad izađeš, Jesus. I onda posle 15 godina, recimo 20. Kad se vratiš da sviraš. Kao, kako ste počeli kao da svirate? Pa znate, ja sam opljačkao banku kao ono. Ko je vam trebao novac? Ne. Pa zašto? Pa da bi neko čuo moje pesme. Ima još jedna fora. Ajde. Zaljubiš se u 16-godišnjakinju, čoveče. Znaš kakvi... Sweet 16. A ne, znao sam da ćeš to da Koliko kažeš. Ima pesama za Sweet 16? Ko je fora sa tih šecu? To sam htio da te pitam. Žene u 16 godina... Pa evo ti bajke, čoveče, sve bajke. One imaju po 16 ili 17 godina. Izgleda da tad kreće da cveta. Znaš, misliš? Kada se ona pretvara u devojku, u on. Kakvih boginja 16-godišnjakinja ima. Mada sad ne znam da li smemo ovo da kažemo. Ali pazi, to je po njihovom. Mislim da bi kod nas ovde bilo recimo 18. Aha, aha. 20, misliš ne, da je to 18. Taj? Mislim da je to taj. Pošto ali, po njih ima ovo drugačije, znaš. Ali Igiju to nije smetalo uopšte, samo da ti kažem. Igi? O, znaš šta? Koliko volim Billy Idola,
ali mislim da Billy Idol of 16 nije to nije loša ispovest. Billy Idol. To nije loša ispovest, njegovi Sweet 16. Slušaj Iggy-a. Ajde. Idemo. Ajde. Radila si kao konobarica za male pare kada sam te pronašao. A sada, 5 godina kasnije, ceo svet je po tvojim nogama. I više me ne prepoznaješ. Čuješ? Više me ne prepoznaješ. I vampiri sa evropskih novčanica isisali su tvoju krv koju smo nekad zaljubljeni delili. Novac i razdaljina protiv ljubavi. Šta ti misliš o tome? Ja mogu novac i razdaljina da razdvoje nešto što je jebiga ne razdvojljivo? Pa ne znam, čoveče, ono... Šta može da razdvoji? Prvo, ništa više nije u markama, brate. To sam teo da ti kažem. Šta može da razdvoji tebe i nju? E, može da razdvoji 1500 km? Ne. E, može da razdvoji novac? Ne. Ne. U stvari, ako je ona ona, ako je i ako ona, si on. ti... Ali ti ne znaš da li si ti za nju. A da li je ona za tebe? Ona to zna. Da li to možeš da znaš ti? Ti znaš da je ona prava za tebe. Okej. Okay. Mm-hmm. Ali ne znaš da, iako ti je rekla da si ti pravi za nju, znaš, 1500 km, čoveč, daleko od očiju, daleko od srca, cane. Mi stara kineska. Da. Slušaj, čoveč. Ne znam, to su potpuno mutne stvari. Upoznao si je pre 5 godina. Kada je bila konobarica i kada je pravila bućove koktele za 800 dinara. A 5 godina kasnije... I kada one... su slali piće oni. I kada je odbijala piće, a ti si sedao za šankom i pušio cigare i čekao da završi tu prokletu smenu u 2 ujutru. Ej, jednom je primila piće pa je rekla čekam dečka. Moguće. Jest. Moguće. A sada 5 godina kasnije, eto je 1500 km tamo. I ne odgovara na pozive, i ne odgovara na lajkove, i nema je, brate. I ima je samo na billboardima, brate. Slušaj ovo, ispovest. Cocktail bar when I met you.
Zašto me više ne prepoznaješ i zašto me više ne želiš i šta su sve ljudi spremni da urade za jedan zagaljaj 1500 km daleko? Ja znam šta je ona bila spremna da uradi, ono, to je fenomenalno bilo. Ali, znači, pazi sad, znaju se i ono išla neka priča i onda ništa i onda on kreće rock and roll i ono ide sve super uspon. I ona iz malog mesta kreće, dolazi na koncert i penje se na binu kad je bilo najveće ludilo i skida majicu i uzima žilet i piše njegovo prvo slovo na, iznad grudi. Njeno prvo slovo na njegove grudi? Ne, obrnuto. Obrnuto? Znači on se zvao na D. I ona je slovo D urezala na grudi ispred svih. Slušaj, čitav kosmos staje u treptaju, prostor između nas. Poštovani gledalci, poštovani slušalci, vi pratite peti hidrogenski džuboks bez špice. Vi gledate u Voditelji bez šminke, a mi ovde gledamo u ljude koji su bili 1000 dana u vezi i njihove bivše devojke koje su sada na 1000 bilborda i koje su 1000 i 1000 lajkova daleko. Ovo je emisija rock'n'roll ispovesti, koncerti ne u studiju, nego koncerti u hitnoj pomoći. A mi... Dok zavija sirena. Zavija sirena. 5, 3, 3, 6, 9, 0. 0.18 pozdravni za Niš. Ako želite, od ove pete emisije pa nadalje, mi smo uveli ispovedaonicu.
Znači ono šta god vam je... Želite da vrištite, želite tako. Da kažete šta vas muči, pozovite, ne morate da se predstavite, ne mora da kažete da tako zovete. Može i... U stvari može da kaže da tako zove, ne mora da kaže ko je... Ono, kao Dragica iz Malamutinca, šta? Dragica, gde ti je to? Ne znaš gde je? Ne znam jednu Dragicu. Pa ne znaš. E, ali to trebao bi Dragicu da upoznaš, čoveče. A ja mislim da bi ljudi trebali češće da imaju neki broj gde mogu da pozovu i da uđu u eter i da ih sluša dosta ljudi i da kažu šta ih muči, da kažu šta je dobro, šta nije dobro u muzici, u filmu, u životu, na ulici. Ja bih želeo... U poeziji. Okej. Okay. Uvek ima mesta za vrisak i uvek ima u plućima nekog olova koje treba da se izbaci. Ja nisam imao fiksni na koji mogu da okrenem i da kažem šta me te večeri probada. Ja to nisam imao, a evo sad ljudi imaju. E, znaš šta, čak bi mi bilo drago i kad bi oni koji nas slušaju, ako iz nekog razloga ono neće da se javi ili tako nešto, neka kažu naglas, znaš ono, kao sediš i slušaš, i evo misliš mi da ono kreće? Ne ako ih je baš toliko, ono, ako je nekom frka ili šta ja znam, dobro, ili okay. Neće da ono. I to bi bilo potpuno super. Ja mislim da bi se to na neki način ono između čulo, znaš. Da bi to stiglo do nas. Pa dobro. Misliš ono, dođi mi da vrisnem tvoje ime? Tako je, okay. Tako je. Okej. Okay. E, sad interesuje me jedna stvar. Znaš ono, radiš ti nešto za nju, ali, jedno pitanje. To me onako malo muči. Da li, ako je ona prava, dobro. Da li će ona tebe da dovede u situaciju da treba da radiš neku ono, novo veliku stvar za nju. Recimo, ja sam tamo. Ti ako hoćeš da nastavimo dođi i pičemo ovo dalje, da ja ovo ne mogu da napustim. Da li će ona da ti stavlja takve ultimatume, ono, ako je ona ta? Kompromis. Kompromis, brate. Uvek. Ništa ne može da bude jače od tog vašeg bilborda što imate u krevetu. Ni lajkovi, ni kilometri, ništa. To što imate tu, to je neprocenjivo. I to se ne meri u novčanicama. To se samo meri vašom krvlju. To je to, čoveče. Imaš samo jednu krv i ona ima jednu. I tu zajedno. A šta misliš, koji poljubac se pamti najviše? Pa ti si pričao neke pošle emisije, ono, 5 minuta, onih posljednjih 5 minuta na kraju prvog dejta. Uh-huh. Ja mislim da je to, da to treba se iskoristiti. Sve ili ništa, ne drugi dejt, nego prvi. Se sećaš pre toga emisija, kad su se našli prvi put, da je odno poljubio. Da. E, mislim da se to još više pamti. Misliš da je to taj... To odma. Ja mislim... Znam da je Jukebox jednom rekao jednu rečenicu, ja sam to zapamtio. Koju? Da je jedino posle ono, kad je kraj dana i kad se konačno raziđu, dobro. Da je zadnji poljubac ono što pamti. I onda je rekao, taj zadnji poljubac, on nije bio ni lepši, ni bolji od svih ostalih, ali jednostavno bio, ostavljao je taj ukus sa kojim ode. Pazi ovako foru. Posle, da bi zapamtio dobar poljubac, treba ti jedna dobra i jedna prelepa tišina posle njega. I samo oči, jedno 20-30 sekundi. A da bi dobio tu tišinu, mislim da će pre da je dobiješ, kada je odma poljubiš, odma, naši ste se dovete, odma, i on onako, šta je ovo kao? A? Šta misliš? Mhm, mhm. Odma. Znači ono... Čekaj, čoveče, da zamislim. Bez teksta. Znači, situacija, ostavljanje bez teksta na 20 sekundi. Čoveče, 90 godina će da imaš, ima da se smeješ u snu i reći ćeš, ja nisam normalan. Čoveče, ovo je bilo fenomenalno. Eto. Treba ti jedna neprocenjiva tišina posle velikih stvari da bi ih progutao i da bi ih držao 75 godina u olovu koje svako, brate, ima, a nema telefon da pozove i da kaže, ej, ja imam kamenje u srcu, brate. Čoveče, da sam na njenom mestu, ja bih se potpuno iscimao da znam da će neko, znači ja sam kao sad ona, i da znam da će neko u 90 godina da pamti moj poljubac. One žive duže od nas. Šta ona, šta one, ona, one žive, sa čim mi, se ona nosi, čoveče? Godina, one žive 90 godina. Mi živimo 75, 80. A kako se kapa. Ona nosi s tim da će nekom da ulepša smrt, čoveče? Te poslednje trenutke, ono, naš tih 5 minuta pre nego što, ono. Ne znam. Znači... Ja bih, ne znam, ja bih skrenuo sada.
Mnogo žena poslednjih 10 godina svog života ostaju same. Jer, nažalost, muž umre ranije. To ti je neka statistika. Znači, muškarci u Srbiji 70, 75, 80, žene 80, 85, 90. Imam dve bake od 90 godina koje su još žive. 90 godina u Srbiji, da. Čoveče, preživjela je 4 bombardovanja. Imam ja jednu pravavu u selu, ona je 23. čoveče. Moja je 22. jedna. Eto. Druga je 26. To je to. To su ti 4 bombardovanja, 3 rata, hladni rat. Znači šta je da, to? Da. To su ti uranijumi, znači hektolitri uranijuma. Ali i hektolitri kozijeg mleka, čoveče. I ljubavi, čoveče. I ljubavi. U svim tim razaranjima su bile najveće ljubavi. A i tad su bili bolji kreveti, čoveče. I bile su bolje pesme. I bolja muzika i najbolja poezija. I imali u našoj su korzoe. Da, da, jeste. Ti si, šta bi dao? Aha. Ti si pominjao nešto o Đorđe Marjanović, da mu se da ulica... 7. juli, 7. juli ulica za korzo. Đorđe Marjanović ulica, Trg Ljube Meraklije, ulica Dragana Stojkovića Piksija i može neki bulevar Bobana Zdravkovića, recimo. O... Šta misliš, Boban Zdravković da dobije? Ajde bulevar, ali tamo negdje u Durlanu ili kod Vrečne, bar jednu ulicu. Bobana Zdravkovića 27. Ja bih mu dao jednu crkvu i da se u toj crkvi peva misa, a ja nemam pare za cigare. Ja bih mu dao jednu školu fudbala. Škola fudbala Bobana Zdravkovića. Znači, on igra bolje fudbal nego što peva. Da. On da. Cepa, čovječ. Znam. Pa oni spotovi njegove, ono, makazice, ej, marakana. Pozdrav za Bobana Zdravkovića. Pozdrav za Bobana Zdravkovića. Znači, da je pevao 8. marta u Domu vojske. Pa ima li lepši koncert da odvedeš 8. nju mart, pazi, na koncert? 8. Neki. Mart. Dom vojske Boban Zdravković, Galija Kalačajer. Galija 800 dinara, Boban Zdravković 400 ili 500, nema. Boban Zdravković, krca to. Da, ljudi da, su stajali ispred, mole one security da je po metra, dajte o. Galija, okej, okay, pazi ljudi, nema ništa protiv Galije, ali ti kažem pa da ja ljudi, imam ono malo. Ljudi, ne, pusti Galiju. Ljudi vole te obične smrtnike, pevače, koji kažu, ej, tako je, tužan sam, znači to je to. Znaš, meni Galija nekako, ali dobro, ne, ima Galija dobre pesme. Ima Galija dobre pesme, znači da se ne zezam. Ima. Ali ulica Bobana Zdravkovića... Ali ako je vodiš na taj koncert, ne možeš da je kupiš neki cvet. Moraš da ubereš iz komšijine bašte. E, to. A kod Galije su prodavali cveće za 200 dinara. Zamisli. Za 200... Za 8. Znači, mart... crvenu čoveče, zamisli, samo čoveče, zamisli, za jednu kartu i za zamisli cvet. Zamisli devojka koja traži da je kupiš cveće za 8. marta 200 dinara. Zamisli. Šta misliš, da li bi ona tražila? E, kaže, a gde je moj cvet za 8. marta? Šta misliš? Pa ja bih joj rekao, eno ti ga, baby. Uberi ga. Uberi ga. Ne. Šta ide, koji ide posle? Uberi ga ti, pa ću ja ubrati tvoj cvetić. Jesam smeo to da kažem? Ne znam. E, šta idemo sad? Šta ide dalje? Ko je... Ajde, baci neku ispomost. Ja? Ajde. E, pazi, znači, sad. Pojente, šta smo sve spremni da uradimo za jedan zagalji i za jednu pesmu? Pesma jednako ispovest, pesma jednako testament, pesma jednako zagalje. Ja ću samo da se držim onoga šta smo sve spremni da uradimo. Ajde. I šta radimo. Znači, ovo je najbolji live nastup. E, tebi u svakoj emisiji nešto najbolje. Čekaj, sad nije bio Pink Floyd, prošao nešto najbolje. Ovo je nešto domaće najbolje? Domaće, naravno. A, šta je ovo? Ovo je u ovoj kategoriji najbolji live nastup. Idemo. Samo da sve zaboravimo.
i po vodi hodamo i u blatu spavamo, samo da zaboravimo, samo da sve zaboravimo. Ti više nisi ti, a ni ja već dugo nisam ja. Zajedno odgovaramo za tuđa pitanja, izgubljeni u moru kompromisa, sa delimično ugrojenim stanovima, sa prozorima bez lepog pogleda. I po vodi hodamo i u blatu spavamo, samo da zaboravimo, samo da sve zaboravimo. I po vodi hodamo i u blatu spavamo, samo da hitnoj pomoći. Ako se čovjek sruši, da se ne prekida pesma. E. Nikako, nikako idemo. Znači, sada ide jedna ženska ispovest. Sada ide njena, znači ona koja čoveče, čeka. One su mekše, ali ne, su onako... Sluši, čekam neki nemogući poziv i znak i gorim od želje. Ne gorim kao Goribor, ali gorim od želje da ubijem noć. Pazi ovo. Neki ne mogu spoj.
ulica, zagaljaj, kiša, duhovi, ispovesti, komšiluk koji hrče, snovi koji krvare, kjerovi koji traže hranu, drveće koje se njiše, repetitori koji sve upijaju i raspeće, koje je prazno. Čoveče, slušaj sada njegov odgovor. Ja sam neko u tvojoj publici i nemam šta da izgubim. Proći ćeš pored mene i očima, pozvaćeš kišu, ja ne postojim, ja ne postojim i nemam šta da izgubim. Slušaj ovo, čoveče, ovo je ludilo, osim ljubavi. Kupio si me, čoveče. Slušaj ovo. Zakloniš lahor paučina, napiši mi, dopiši me, poljubi ne moraš odaberi, jer tako nestvarno nastavljaš, postojiš, polako sasvim, polako kao uzica uzimaš, grabiš, pa ostavljaš trenutke da plove, trenutke da čekaju. Nije dosadno, crveno, zaboravljam, zaboravljaš. Možda se setim da bilo je, da nije, da svemu se treba smejati, ljubavi, druže, bezdanu, da sve je tako silovito kraj. Bacite Biedermeier, ako nemate koga da pozovete na venčanje, ako imate gomilu spaljenih pesama, gomilu ispovesti i gomilu
ukletih nasledstva koje nemate kome da prosledite, Johnny. Šta ćemo da radimo, čovječ? E, pa ono, ajde. Šta ćemo da radimo, bre, s ovim našim, bre, testamentima, s ovim, šta ćeš? Ajde, kako, šta ćemo dalje, bre, šta misliš ti ono? E, ja bih napisao, recimo, tri. Znaš, ono, imaš tri testamenta u različitim situacijama. A šta misliš da se prvo napišu oproštene poruke, oproštene pesme i onda tek da se krene sa početkom? Mm-hmm. Šta misliš? Da odmah kao imaš neki backup. Da. Jer ono, ne backup, nego kao, ajde odmah da joj kažeš. Pa ono, možda sutra ili, nije znaš, bitno da li sutra onda, ili za 10 godina, ti si ono, imaš već taj... Čekaj, a zar nije lakše ako je odmah odvedem u ovu ciglanu koja mi je između rebara i da ih pokažem i da kažem, vidiš, ja ovde živim, ajde vodi me neko bolje mesto. Što misliš? I onda i štampaš svoje testamente u hiljadu primeraka. Čekaj, ja mislim da ću tada da dobijem prokleto najbolji zagalj od njegovog života. Što misliš? I kažem, e, vidi, ovo je moja spavaća soba, ovde miriše na ciglu, i ovdje ima 1000 kvadrata i ima 1000 kvadrata koji ima je mrak. E, ti se sviđa? I ona kaže, ne, pa ajde onda pokaži mi nešto bolje. Da. Šta misliš? Ja mislim da će ona samo da me vodi za ruku i onako da će 4 dana samo da me vodi. E, pričaj s mojim pa šumama. Pa onda ćeš da znaš priča da li je, šume, da li je ona. Šume, balkon, e da. To je to. Mi svaku emisiju pičemo ovaj trip sve ili ništa. Mi smo mogli da se zovemo sve ili ništa, čovječe. A ne. Ja mislim da je to lek za sve. Za sve tumore. Ili ništa. Sve ili ništa. Sve ili ništa, čovječe. To je lek za sve ili za ništa. Muzika, bude. Poezija, filmovi, zagaljaj, ljubav, promašaj, billboardi. Šta misliš? Znaš, ja mislim da 99% bih svojim testamentima oblepio sve zidove u svojoj sobi. Misliš kao nešto kao tapete? Da. I štampao bih u nekoj štampari. To može da se uradi. U ono, u 10.000 primjeraka. Ne, pa, moj ti je savjet da imaš jedan ceo veliki zid. Jedan ceo veliki zid u spavaću sobi. Slušaj, odlična ideja. Mm-hmm. Najveći zid, mada nisu, imaš dva ova. Najveći zid, jedan, okreći ceo u crno. Od štampa i pesme, kao tapete, samolepljive. Samolepljive pesme i ispovesti. Zalepiš preko tog crnog zida. Bele pesme sa crnim slojima preko jednog celog crnog zida. Zalepiš i dovedi. Stavi neki font, recimo 15 ili 20. Ali ostavit ću jedan papir... Prazan. Da ona može da upiše. Da. Jedan A4 prazan na zidu koji je recimo, ne znam, 2,5 metra puta 5 metra. Ali ne bi ga stavio na sred, ono. Ne. Nego ćoška neka. U zlatnom preseku. A jel da? Aha. To nije oša fora. E, to sa tapetama nije oša fora, čovječ. I onda bih joj dao, to jest uzao bih njen karmin iz torbice. Znaš, ono da žene kao ne vole da im se brka po torbici. Što ako nema torbicu, ali... Pa kako da nema, znaš, ima nešto gde... Znaš, žena zna onako ruke u džep. U džep onako. Da, žvake, torbice, maramice. Žvake ove... Podobro. Čoveče, ja bih je vodio na oproštenu večeru. I onda bi morala da nosi karmin. Gde bi vodio nju na oproštenu večeru? A zašto je ne bi odveo na prvom dejtu na oproštenu večeru? Jel znaš kako bih je odveo na oproštenu večeru? Zašto ne bi odveo na... E, vodim te na oproštenu večeru. Iako je prvi dejt. Šta će da kaže? Google mapu nekog vulkana. U fabriku Vulkan. Otišli bismo, ne, tamo ono, kamramuru. Etna ili onaj popokate petlu. Pazi. I štampao bih Google mapu. Ništa bez Google. Popokate petla. Otišli bismo u šumu i stavio bih tu mapu kao mušemu na neki panj. Dobro. I tu bismo ručali. Dobro. To bi bila moja oproštena večera. Na prvom dejtu? Da. Dora for. I kakva bi onda večera bila na drugom dejtu ako ste se oprostili? Od čega ste se oprostili? Pa oprostili smo se od očekivanja, čoveče. Evo, znaš da su očekivanja, to je ono što... Očekivanja što su pocepala sve moje billboarde. Očekivanja da. Su pocepala... I sve testamente koje sam lepio na zid. Slušaj. Ever. Slušaj, moj savjet. Kad nađeš onu, šta ti je najpotrebnije sa njom? E, znaš šta? Šta? Čutnja, bro. Ako umete da ćutite... Slušaj me. Ljudi u proseku imaju prijatelje, imaju braću, sestre, roditelje i od 1000 ljudi koje poznaju, sa 5 osoba samo mogu da ćute.
a tih pet osoba su, naš, ne znam da li su te osobe, njihova momak, devojka i to. Nađi osobu sa kojoj ćeš najlepše da ćutiš u četiri zida. A kad, kad te zadnji put pitala, to jest kad ti je zadnji put rekla, ajde malo da ćutimo? Ne, to se ne kaže, čoveče. Ne, ono, ajde malo da ćutimo. Slušaj, ti si na krevetu, ono, lazy bagu, pušite cigaretu i gledate se. Ide, recimo, neka, neki bah u pozadini, recimo, lupan, naš. Dim, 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 goli otok, tornado, epilepsija, sve, novac, sve, ćao, zdravo, ništa. 20 minuta, 15 minuta, to da potre, to je večnost, čoveče. To su, to ti je jače nego 1000 km. To je tsunami na otvorenom moru, čoveče. To je jače nego 1000 km razdaljine. Ta devojka, nakon tih 15 minuta gledanja, čoveče, ćutnja, tišina, ona lepa, magična, zlatna, besprekorna, to je testament. Testament bez reči, brate. Testament bez reči. Eto ti. Poenta emisije, brate. A ko će da ga, ono, posle tebe pročita, to je... Ostaje. Neka ga čita ona i onako je za nju. Da. Šta rokamo? E, idemo, idemo, ono, šta se desi posle prvog, poslednjeg dejta u šumi. A šuma, a? Aha. Ta šuma, čovječe. Ne može da pobegnemo iz šume, a živimo ovde u metropolisu od pola miliona ljudi. I znaš koliko nas ljudi sluša? 46. Sjajno. Aj. What happened to me? And I didn't care. For you, we would zigzag away through the boredom and pain, occasionally glancing up through the rain, wondering which of the brothers to blame. And watching for pigs on the wing, Jimmy Page, voodoo, magija, bosi, oni su šuma. Bili... Čoveče, slušaj ovu
bosonogu, krvavu, zaljubljenu ispovest. Plan, brate, vrišti ono iz... Znaš kako su ga bacili u band? Kad su doveli Jimmy Page-a i kad su videli Planta na nekoj svirci i da, Jimmy Page je rekao, ovaj tip izašao iz ludnice, ne mogu da verujem da neko ovako vrišti. Provode noć na nebu iznad Velesa. U glavi zajedno sa 1000 ptica imitiramo tornado iznad šume koja gori svakog vikenda. Opet šuma. Srebrni ramovi čuvaju ljubavna pisma dovoljno velika da u rame deponiju pokradeni kao groblja u raju. Sluši kako vrišti ova podmornica i ovi kitovi, ove haljine i ova stopala, ovi bodeži, ovi bordo karmini, ovi mladeži i ova kosa. Slušaj, ovaj krkljan Roberta Planta. Slušaj ovu ispovest. Ovo je ispovest. Slušaj ovo. Slušaj ovo. Diraj me čime god hoćeš, znači ono, makaze, vosak, upaljač i 300 krvavih bodeža. Samo me nemoj dirati usnama. Slušaj
Pričam koji je umro bubnjar Led Zeppelin. Znam, čovječ, popio je 40 votki. 40 čašica votke, da. 40 čašica, to ti nešto litar i po do 2 litra votke, čovječ. A ko zna šta je pre toga pio? Imaš jednu teoriju da je svaki veliki bend puko kada mu je bubnjar puko. Znači, Led Zeppelin je imao jedan nevjerovatan vokal, nevjerovatan gitaristu, bas, ali ovaj bubnjar je imao je neku magiju, znači umao je čovječe da vozi, najbolji bubnjar na svetu, da vrti u krug, onako. Pa samo kad ga vidiš, čovječe, ona da, faca, da, ona energija, ono divlje, znaš. Da mislim da su oni imali koncert po nekim šumama, čovječe, recimo kao Dorsi, Led Zeppelin. E, imali su oni neke slične stvari, znaš? Evo ga vrisak, pazi, ovaj... Nema šanse da ga skine. Nema, slušaj ovo, niko, slušaj ovo. Niko. Ovo je JBN neverovatno. Ti čuješ ovo? Koliko je 45 godina je ovo staro i oni su još živi, čovječ, ej. Jel znaš koja je stvar još? Slušaj ovo, ovo je... Jel znaš koja je još stvar? Čekaj. Ali pustit ću ti. Ajde. Ovaj bes kad izbaciš svoja krvna zrnca, ono, na asfalt ih prosuješ, i kada joj prodaš svoju petlju, čoveče, i kada ona onako uzme tvoju petlju i tvoja krvna zrnca i pogleda ih kao da je neka sličica iz žvake, i čak ne zalepi ni preslikač na ruku, nego se okrene i ode. To je bes. Slušaj, Tomaću, slušaj ovo ispovest. Slušaj ovo, ovo je čovjek što radi. Evo ti sve ovo što... Pazi ovo.
Johnny, nedovršena pesma, jednako sve je oprošteno. Pucaj. Balkoni su srušeni, oblaci su prizemlja, litice su snovi na betonu. Recepti za vulkanski pesak padaju sa ugašenih crvenih neona, zgrade preko puta njene. Pisanje posvete je besplatan kurs za ispravljanje štamparskih grešaka na čitulji. Jesi ispravljao nekad štamparske greške na čitulji? Ne, ali sam crtavao one kao brkove brade ili šta je. Na čitulji? Da. E, znaš šta su duhovi? Duhovi? E, znaš šta je Joy Division? Čovječe. Čovječe, ako si nekad čuo duhove kao Joy Division, ne znam, ali oni su ih jebano čuli, čovječe. Slušaj ovu... Oni su pričali sa duhovima, apsolutno. Ovo se zove Dead Souls. Slušaj ovaj intro i solo. Bravo, ovaj bravo. Intro od 2 minuta ti je, ne znam, zastava. Ovo je zastava duhova, brate. Ghost Country, zastava. Slušaj ovo. Ili glavni grad je. Slušaj ovo. Sviram bluz tako da pljucom ubijam ptice. Da srolamo i svet postane razglednica. Možda me zavole, a možda me i boli što sam slobodan. Hoću da sviram i džez tako da razbijem kugle sedmicama. Da srolamo, da se ulepe prsti. A ako te zaboli, možda te baš zabole kad si slobodna. Možda i neću da sviram, tako sam rešio juče kad si zaboravila da... Rolamo ti i ja i da nam se jebe za juče, da nas zabole, a ipak nas boli sloboda. Ne sam da ti kažem, čovječe. Kaži mi kada si posljednji put čuo duhove. Duhove, pa jedan mi se javio pre 3 dana. Imaš nekada osjećaj da kada recimo stojiš u svojoj kuhinji i spremaš nešto i krajičkom oka imaš da se, kao da se nešto skroz desno ili skroz levo pomerilo ili protrčalo. To se zove glimpse.
Pink Floyd je pevao o tome. Da, znam. To su ti oni fragmenti neke slike. Imaš trip da se nešto desilo, nije? Jel znaš koji trip ja imam? Da kad nešto znaš da ti stoji recimo mobilni tu ispred tebe. Dobro. I odjednom ga nema. Ja mislim da su to neki onako gnomovi neki mali koji onako se šunjaju tu po kući, tu žive čoveče kao paraziti. Znaš, i onda ti oni sklone namerno i onda te gledaju kako se onako nerviraš. U stvari oni te čine živim. Oni ti vraćaju taj bes. Ima dobar trip sa tim, možda su oni tipa tuljci u džepu koji ti prepliču ove kablove od MP3-a. E, znaš kada baciš slušalice i kad ih izvadiš, šta se bravo umrsilo, neki patuljci u džepom i umrsili slušalice i to. Ovo, ali mislim da svako ima, a možda su ti i oni ti koji ti stave ključeve od vrata u ruku i ti treba da izađeš i žuriš se i 10 minuta tražiš ključeve od stana koji su ti u ruci. Ti se desilo? A zašto ne možeš da ih uhvatiš ako držiš sve vreme ruku u džepu, recimo. Misliš da što te patuljke ili te sjene? Da. Pa ne znam, šta bi dobio kad bi ih uhvatio, čovječe, ako otvoriš dom i šta da vidiš? Šta bi dobio kad bi video duha, recimo? Kako bi izgledali? Šta miš, da li imaju ljudski oblik? Da li su ono 180, onako, da li imaju lice, telo, a da li su vanzemaljci, čovječe? Ne. Pa ne znam, kako izgleda vanzemaljci, mislim, Spielberg je objasnio... A što ih predstavljaju onako, kao mušice, čovječe. Kao mušice. Sa onim glavama i sa velikim očima. Ja mislim da su vanzemaljci kao konji, čoveče. Od uvek sam to mislio. Ja mislim da vanzemaljci nemaju ispovesti kao mi zemljani, čoveče. Kao mi od zemlje. Ljudi od zemlje. Što misliš, ćemo za 100 godina da živimo ispod zemlje, ispod okeana ili iznad ozonske rupe? E, pa Isak Asimov je predvideo da ćemo da živimo ispod zemlje, čoveče. Pazi, znači, milioner, 15. pitanje. Gde ćemo živjeti 2250? Ispod zemlje, okeani, u vulkanu ili iznad ozonske rupe? I ti pitaš publiku. Mislim, šta će publika da kaže? Ne znaš odgovor, gde ćemo da živimo za 200 godina? Znaš, demografska bomba, ratovi, Kina, Amerika, jedan na jedan, ovo, ono, Iran, tu, Turci, Rusi, Koreja, ovo, ono. Ma Kore, pa šta Kore? Šta Kore? Pa digla uzbunu i sad mjesec dana stand by, pa ajde šta. Šta čekaju? Čekaju. A stvarno su malo ono... Čekaju da otvori McDonald's. ali kada bi se otvorio, recimo se desi da sad Koreja pusti granice, postanu urbani i otvori se McDonald's u Koreji. Kod njih. Dobro. Da li bi jeo McDonald's u Severnoj Koreji? Što ne? Imaš ti trip sa McDonald'som da ti je kvalitet mesa isti svuda, znači Srbija, Grčka, Francuska, Južna Amerika, Afrika, to je to, čovječ. A jel znaš za ono kad su našli onaj iz McDonald'sa neki hamburger posle tipa 10 godina i koji je izgledao isto kao da je tek sad izašao iz one pećnice? Ma da, odakle to? Ozbiljno, pa eno ti čovječe na internetu. Ti to Google rekao? Da. Google Earth. Čovječe ko nema u Google-u ima na Google. Ja kod Google-a, oni translate, čovječe, mora da ih opomenem, oni translate i ništa ne valja, čovječe. Znači ono toliko bukvalno prevodi, znaš, otkuci neku reč na engleskom i stavi da prevede na srpski. I vidit ćeš, znači, koliko ono, znaš. Jel znaš oni kao iz Gane, čovječe, ili Senegala kad se jave, kao dear, taj. Dear Gorky, greetings from outer space, we are in Ethiopia, and we like to... I onda kad ti Google translate prevede, kad ti šalju prevod pisma. I onda, dragi tamo, kiseli, dragi kiseli, mi se javljamo iz Prodigy-eve pesme. Slušaj, sljedeća stvar. Ova ispovest ti je, znači, nešto... E, znaš tipa koji je svirao bubnjeve u Nirvani? Da. On iz Hrvatske, znači. Ne. U Nirvani ti je bubnjeve svirao sadašnji frontman Foo Fightersa. A ovo je bio bas. Dobro. I Foo Fightersi su za svoj, nije 14. rođendan, ali tu negde su svirali na Wembleyu. Super. Imaš koncert na YouTube-u, HD720, Foo Fighters live in Wembley. Ova pesma kojom su završili koncert. Znači, frontman je doživeo
moždani udar na pola ove pesme. Neću ti kažem koja je pesma, ali počinje pesma Greatest to the Welcome to the greatest fucking day in my whole entire life. Ja hoću samo da kažem jednu stvar. Najjači njihov stih, sve se istroši kao da je prijatelj. 2008. su oni znači imali band 14 godina i rokali po celom svetu i dođu na Wembley. 86.000 ljudi. Gostovao Led Zeppelin i koncert se završava s ovom pesmom. S ovom pesmom gde nakon 3 minuta frontman završava, dobija moždani udar. Slušaj ovo. U 86.000 ljudi gleda kako Dave Grohl, frontman Foo Fighters, doživljava moždani udar. Čoveč. Tip 10 sekundi drži ruke preko svojih očiju i ne može da veruje. Welcome to the greatest fucking day in my whole entire life. I ovi iz benda ga gledaju, ne znam šta da rade. Ali svirka ne prestaje. Služi. Reći da odmotava zavoje. Well, I've got
I'm no fool. I'm getting tired of starting again somewhere new. Were you born to resist? Sada kreće vatromet i četiri Isusa zagrljena na sceni gledaju. Jedan je onako ponovo rođen, jedan je zagrlio drugog, drugi je zagrlio trećeg, a četvrti ne može, nema više kiseonika od sreće, od euforije, od adrenalina, od ovoga, od onoga, čoveče. Znači, kad odeš kući, otkucaj na YouTube Foo Fighters Live in Wembley, koncert iz 2008. I ako te mrze da gledaš ceo koncert koji traje 2 sata i nešto, odgledaj posljednjih 20 minuta. Znači imaš pravo Led Zeppelin kada gostuje 10 minuta i onda posljednjih 10 minuta ide ovo The Best of You. Sada ti u najveći ide onako vatromet iznad Wembleya. Ne, čovječe, ovo mora da se čuje, ovo je rađenje religije. Ovo moraš da pogledaš. Imaš HD 720. Znači možda ga preko billboarda da pustiš i da se super vidi. Da vidiš ti šta su oni izbacili pre 5 godina. Jedina stvar koja nam ostaje da pevamo ovu pesmu svi zajedno the loud as fuck as we can. Čovječe. Ej. Moram da ti priznam da više nisam tvoja budala, muka mi je da počinjem sve iznova. Negde daleko neko uzima najbolje od tebe. Da li neko dobija od tebe ono što ja godinama nisam dobio? U čoveče. Da li neko dobija od tebe ono što ja godinama nisam dobio? I muka mi je da počinjem ponovo. To je donekle priča koju bih pričao unucima. Otkucaj na tvoj Google D ispovest i ako ne izbaci ovo, onda batali Google. Ceo svet ima, pa nema. Onda, brate, piti vanzemaljce šta je D ispovest. Znači, ja ti kažu... Ne, sad si me, ako je svet pre, ono, milijardu godina bio vruć kao što je ova gluva sova, onda mi je jasno da smo nastali od zvezda, čoveče. Zvezda. Isperi svoje ranjene zvezde. Šta da ti kažem? Srce koje tražiš na raskrsnici i život koji pokušavaš da izlečiš, čoveče. Prazna ogledala, gomila praznih ogledala, nahranjena skalpelima, čoveče. Šta? Dokle? Da li je Billy Idol pravi za tu atmosferu? Ma kako bi? Billy Idol ima neke svoje... A Billy Idol? Aha. Ja volim njega ono Flash for Fantasy, recimo. I dobro je obradio onu Cradle of Love. Ja mislim da... Cradle of Love. I Spot vole, je fenomenal. Čoveče, svi vole White Wedding. Jeste. To je pesma za druženje, jest, čoveče. Dobra stvar. Imao je on jedan koncert gde je ono... nastupio on u belom, a neka cura u crnoj venčanici. Johnny, mora se odjavljamo. Usijeli su se ovde u glavi s ovi, čoveče. E, da li je ovo najbolji jukebox do sada? Meni je ludilo.
Ludilo. Apsolutno. Hidrogenski džuboks broj 5 se odjavljuje uz jednu pesmu koja je, ja ne znam kako da opišem ovo, e ćemo zakačiti playlistu posle ovoga na Facebooku. E da, odmah posle ovoga ide na Facebooku playlista i ono, imat ćete za koji dan i na YouTube-u ovu emisiju koju možete da čujete offline. Repriza ide ponedeljkom u 20.00, tako da se i tad čujemo, tad nismo uživo naravno. Ovo je snimljeno tako što je tip mislio da beži iz bolnice. Tip, kako mislio? Tip beži iz bolnice da snimi ovu pesmu pre nego što umre. Echo and the Bunny Man, Over the Wall. Prava završnica. Slušaj ovo, znači mora da čuješ, ne izlazimo. Slušamo reči, slušamo vrisak, slušamo rifove. Slušaj ovo, znači Manchester 80. Slušaj ovaj vrisak. Samo jedno pitanje za kraj. Kaži. Koliko nas žena od ovih 46 koliko nas sad sluša? Koliko je žena? Pa ne znam. Pa piti tvoj Google, dakle ja znam. Ne znam. Šta misliš? Misliš da je 50-50? Misliš da je dve trećine? Pa ja bih se radovao da je tri četvrtine. Tri četvrtine burek sa mesom. I... Tri četvrtine žena, to bi bilo onako, prihvatljivo. Pa dobro, žene vole ispovesti. Žene vole oficire. Žene vole oficire. Znači, zamisli, imaš bend i u bolnici si i trebaš da umreš za par meseci. I onda ti i kažu... da snimiš. I onda ti kažu, ajde da snimi album pre nego što, šta da znaš. I ti otrčiš, snimiš album, vratiš se u bolnicu i šta se desi? I umreš, čovječ. Ne, zamenili su rezultate, brate. Ti će da živiš još do 90. Slušaj reč, slušaj ovo. Idemo. Oh, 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 oh
my gang will get you. Nemate Lili Hippie, nemate zvezdu padalicu. Nemate klavijature i nemate pojačalo. Nemate dugme za play i nemate smile na Facebooku. Nemate srce i nemate krila. Nemate dušu i nemate radio kasetofon. Nemate trg slobode i nemate oblake. Nemate grom i nemate konjanika. Nemate slušalici i nemate MP3. Vama je potpuno neophodan. Petkom u 18 časova. Repriza ponedeljak u 20:00. Hidrogenski. Jukebox. This place is everything. Come on, I show you. Alo bre, nemoj da ti dođem gore. Trndaš to smeće ceo dan, glava mi puca od buke. Pa, zvaću miliciju, pa ja više ovo ne mogu da slušam. Komšija, ali morat ćeš. Moje komšije slušaju dobru muziku. Htjele one to ili ne? Super radio.